Jesam, ja sam imao sreću da upoznam ljude koji imaju malo iskustva u politici i neću sad govoriti o tim imenima. Nadam se i formiran da će uskoro izaći zvanično da će biti formiran da inicijativni odbor i da će nedaleko od toga, tamo možda početka sledeće godine, biti održana i osnivačka skupština gradskog odbora u Pirotu. I ne samo u Pirotu, u Beloj Palanci imamo dobrog čoveka, adekvatnog, i on je isto u fazi formiranja odbora. Posle ovog vašeg razgovora i gostovanja na televiziji idem u Knjaževac, isto tamo imamo poverenika da u tom delu da gde nama je ta jugoistočna Srbija bila na neki način slaba tačka, ali znate kako, mnogo je stranaka na političkoj sceni. Za jednu malu državu. Je, za jednu malu državu. U principu mi smo otvoreni za sve one kojima je Rusija na srcu. Normalno pozdravit ćemo sve ono što je dobro i konstruktivno vezano za Zapad, ali kako sad stvari stoje, malo je toga što mi možemo da pohvalimo u odnosu prema našoj zemlji. Mnogo hvala za razgovor. Ono što je uslovno naša životna politika, to je da se kvalitet života u ovoj zemlji popravi, da ljudi žive dobro, da žive mirno, jer nam je dosta svega i svačega. Hvala i vama, ja pozdravljam vaše slušalce i sve građane Pirota. I ukoliko ih zanima ovaj naš program, bit će obavešteni uskoro i bit će otvorena kancelarija nedaleko od vaših studija, tako da mi se ne bavimo samo politikom, mi se bavimo i organizacijom kulturnih događaja kroz razmenu studenata, znači mogu i mladi da nađu svoj interes, da školu, koga zanima školovanje. Možete pokušati eventualno nešto u privrednoj politici. Kako da ne, znači ja imam dosta i prijatelja u Sankt Peterburgu i Moskvi i u tom delu ćemo svakako... Pirotska gimnazija ima saradnju sa Sankt Peterburgu, sad su bili iz Sankt Peterburgu. Odlično, drago mi je i želeo bi da se taj ruski jezik izučava. On je u Americi najizučavaniji strani jezik, a kod nas je zapostavljen. Kada sam ja išao u školu, on je bio 80% ruske, 20% sve ostale stranke, svi ostale strani jezici. Tako, ali sad je, nažalost, to obrnuto, ne znam kako je u Pirotu, ali apelujemo, jer veliki broj ljudi u svetu govori ruski jezik, već te pomenute zemlje, bivše Sovjetskog saveza i tako dalje.